Mora bi spreman u ovoj vodi protokoru. Još sam i vašu maskola. Jo! Amini! Halo! Ta ima korone! A bolan, ja se ničeg ne bojim, kako je to pitanje. Ma nemoj da ti usta razvalim, a ja nikakve maske novije, mahrame, ništa ne nosim. Rukavce, če rukavce, se ne bojim korone. Mam ja sada sredstva odbrane, da vidim. Budalo. Hajde, nemoj mi peglat, hajde, vozi, vozi. Boga me fata ova korona, trebao bi ovu novu masku staviti. Dobra. Tri glave, ja plati oko. Prodisu. Selfie, selfie moj. Dobar sam. Biće lajkova. Još se ne mogu ove korone, čekam je 15 dana, sam da jednom šabirom nabudim. Ma hajde da vidim ja kakvo korona razvali radijata. Mora bi spreman u ovoj vodu protiv korona. Šta je? Okice, ostanite kući, molim vas vaš gaser, korona nije zajebancija, zbog vas i vaših bližnjih, ljubi vas brat, a imam nekog posla sad. Halo! Šta ima? Gdje su ti? Mama usred sa snimanja, ti me zoveš. Pa što gledaš u mene? Mora biti spreman protiv korone. Pa ovo je borba za život i smrt sa meni naša. Mogu iskoristiti. Vidi, mamo, blic. Pa što nisam ranije uključila blic? Raja. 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 Jesu? Ajde snim.